Zdravo narode, Ivan je ovde i danas ćemo snimati jako cool video. Vozila iz budućnosti protiv vozila iz prošlosti. Wow, to je tako cool. Zanima me kako su izgledali auti iz 2000-ih. Iz 2000-ih to je jako skoro bilo. Mi ćemo imati automobile iz 60-ih. Wow, to je još više cool. I samo za vas narode uporedit ćemo dva automobila u najvažnijim karakteristikama. Kapacitet, ubrzanje, komfor i mnogo drugih stvari. Uradimo to, gde je auto? Prvi auto je moderni auto. Idemo! Ne moramo da idemo nigde, jer auto budućnosti je upravo ovde. Da! Gledajte ovo! O, wow, to je Cybertruck. Tako je cool. Tako je velik. Pogledajte ovo! Ivane, šta to radiš? Slomit ćeš ga. Automobili budućnosti se nalome. Ovaj automobil je sastavljen 2025. Skroz nov, koliko je moguće. Wow, ovaj auto je kao džin na putu. Počnemo sa merenjem dimenzija ove zveri. Ok, početna tačka će da bude ovde. I sada idemo, Mislim da je 4,5 metra. narode, 5 metara i 70 centimetara. Šta? Tako je velik. Wow, pogledajte ovaj točak. U visini je mog struka. Ivane, gde mu je auspuh? Kako misliš auspuh? Ovaj auto je električni. Električni? Misliš na baterije? Koliko baterije mu je potrebno? Ali to su drugačije baterije. Znači da je i tih. Da, i to ćemo kasnije da izmerimo. Ok, narode, sada smo na lokaciji gde su stariji automobili locirani. A gde je? Evo ga! Ali pre nego što odemo tamo, skoro sam otkrio da 52% pretplatnika ovog kanala su devojke, a 48 su dečaci. Ne znam zbog čega gubimo devojaka. Momci, idite dole i pretplatite se na kanal. Hajde, možemo ih pobediti. Ne, devojke, možemo mi to. Nemojte me izneveriti. Hajde, pritisnite dugme. Dobar posao, momci. I devojke. Vraćamo se na auto iz prošlosti. Ok, narode, tu smo i nalazimo se pored Chryslera iz 1966. godine. Wow, tako je star. Da, slažem se, izgleda veoma drevno. Da, narode, vi ovo ne shvatate. Ovaj auto je fenomenalan. Prelep je i tako cool. I na sve to jako je retro. Ne, Stan, samo je star. Vintage. Ok, razumem, ovo je vintage, ali da li uopšte radi? Da, naravno da radi. Pogledaj samo koliki je. Ovo je prava zver. Hajde da ga izmerimo i poredimo sa Cybertruckom. Ok, uradimo to. Alright. Ok, Marija drži. Uradimo to. I boja je jako lepa. Ok, narode, stali smo na 5 metara i 35 centimetara. Wow, to je samo malo manje od Cybertrucka. A da vidimo visinu? Pa rekao bih oko 142. Ok, sada ćemo izmeriti koliko je automobil zapravo glasan. Ok, skinuo sam ovu aplikaciju na telefon i koristit ćemo i da izmerimo. Ok, idemo unutra. Motor je već upaljen. Uopšte ga ne čujem, ali moramo da proverimo. Ivane, pokvario si test. Izvini. 34,5 decibela, to je jako dobro. Ovaj auto je stvarno neverovatan. Verovatno reži kao prava zver. Ok, hajde da proverimo koliko je glasan. Vreme je za test buke. Cybertruck je bio jako tih. Proverimo koliko je glasan retro. Imamo app. Ok, idemo unutra. Šta? Ne otvara se. Mislim da treba da pritisneš dugme. O, nisam ga video. O, hajde. Wow, ovaj auto je tako cool. Mnogo je glasniji od Cybertrucka. Mnogo je glasan auto. Da, ovo se zove pravi motor. Ne mogu ni sebe da čujem. Narode, vi ovo prosto ne razumete. Samo ga poslušajte, neverovatan je. Wow, narode, pogledajte samo interijer. Ovo je zapravo auto budućnosti. Zanima me da li može da leti. Naravno da ne može, Stanley, ali pogledaj ovu predivnu panoramu. Uveče mogu da sedim i gledam u zvezde. Sve može da se kontroliše sa ovog panela. To je mozak automobila. Kakve su cool opcije koje imaju. Čekaj da razmislim. O, gledaj ovo. Predrž na komandu. Stanley! Nisam uradio to, to si ti. Šta još? O, tabla za crtanje. Da vidimo, pretplati se. Narode, molim vas, ovaj Cybertruck vam govori da se pretplatite. Sada morate.
Čak možete otvoriti gepek odavde, da. Wow, Wow, nema šanse, šta još može? Wow, možemo čak da gledamo i YouTube odavde. bio sam tako mali. Društvo, možete li pogoditi koji je ovo video? Pišite komentarima. Ok, završili smo sa testom buke, ali kao što mu ime sugeriše, ovo je kabriolet, što znači da ovo može da se pomeri. Hajde sada da ga uklonimo. Wow, ovo je neverovatno. Jako cool. Počinje da mi se sviđa. Wow, možemo da podignemo ruke u vazduh. Country road, Take me home. West Virginia. Ok, hajde dalje da istražimo interijer ovog automobila. Šta imamo ovde? Ostava? Mnogo prostora za odlaganje. Wow, ima čak i ovde. Samo zamislite, ova lepotica je napravljena 66. Sve ručke, sve točkovi, čitava stvar je tada napravljena. Slažem se. I pogledajte samo koliko je mesta. Ima toliko dugmića dok Cybertruck ima samo jedan džinovski ekran. I gdje je dugme za prozor? Kako da ga otvorim? Ne postoji dugme za prozor u vintage autima, Marije, moraš sama da ga otvoriš. Jako je jednostavno. Wow, to izgleda kao neka sprava za vežbanje. A šta je sa klimom? Da li je ima? Čekaj da proverim. Ovo je dugme za radio. Mislim da nema klimu. Ok, nebitno, nemamo krov, tako da nam ni ne treba. Marija, mislim da sam pronašao. Mislim da je ovo deo za klimu. Pošto ima strelicu, piše toplo. Ima jako puno dugmića, ali jednostavno ne postoji tekst pored. Ne znam šta je to. Svakako ne radi trenutno. Narode, ne razumete, ovo je klasik. Ne možete samo da čitate, morate da osetite automobil. Ono što sam sigurna je da je jako udoban, kao da sedim u kauču. Na jako velikom kauču. To me je podsjetilo na test kapaciteta. Hajde da proverimo da li mogu sve lutke da stanu u Cybertruck. Plus mi. Idemo. Ok, Stavite ih unutra, hajde. možemo ih staviti tako da zapravo sede. Još jedna lutka. Wow, wow! Malo je gužva, ali mislim da ćemo uspeti. Mislim da stavimo. Prošao je test komfora. Hajde da vidimo koliko može da ih stane ovde. Ok, Stenu, radimo to. Ove idu napred. Ovaj auto je toliko velik da može da bude bukvalno kuća. U njemu može da živi 30 ljudi. Jedna nazad. A šta je sa nama? Mislim da i mi stajemo. Jedva stajem ovde. Šta? Ja sam lagano stao. Napred. Mislim da staje lagano 6 ljudi. Mislim, mogu čak i ovde sesti. Da se osjećam kao kraj. Više ima mesta nego u Cyberu. Stan, mislim da si pristrasan prema old-timerima. Hajde da proverimo šta je u gepeku. Ok, otvorimo ga. Kako da ga otvorimo? Nemam pojma, Stan. Nije tu. Mislim, izgleda kao ključ. Jao da, kad su mi dali ovaj automobil, dali su mi poseban ključ. Zaboravio sam na njega. Wow, pogledaj ovaj sistem. Wow, to je ludo, pogledaj ove zastave. Stavimo ih na auto. Ok, vraćamo se unutra. Ovaj auto je zapravo jako cool. Rekao sam ti da to nije samo auto. Ovo je remek delo. Ali razmišljao sam, ako želim muziku u ovom automobilu, kako da ga povežem sa telefonom, sa Bluetoothom? Čoveč, ovo je auto iz 60-ih. Kako očekuješ da ima Bluetooth? Nisu imali Bluetooth u 60-im? Nisu imali telefone. Radio izgleda da ne radi. Nadam se da auto bar vozi. Čisto da ne moramo da ga guramo. Samo je jedan način da saznamo. Hej vozaču, pokreni ga. Pogledajte samo ovo. Wow. Ko je to? Zaboravio sam, to je zapravo naš vozač. Ovo je tako brzo. Da, to je ubrzanje. O moj Bože, imala sam srčku. Tako je brz. Ovo je neverovatno. Ovaj Cybertruck ima i automatsko parkiranje. Hajde da proverimo. Vozač ništa ne radi i pomera se. Nadam se da se neće slupati. Sada sam vozi. Zapravo se savršeno parkira. Nice. Dobar posao, Cybertruck. Nisam znala da proizvode tako pametne aute. Pa narode, hoćete da vidite kako se ovaj auto vozi? Da, siguran sam da će biti nezaboravno. Hajde da vidimo što ova beba može. Gospodine vozače, krenite. Da! Wow, slušaj to.
Ovaj auto je 60 godina star. Pa, auto je u voznom stanju, ali je ipak malo čudan. Da, ne mogu da verujem da je ovaj auto star 60 godina i dalje funkcioniše. Znaš šta, volio bih da mogu sebi da kupim ovakav auto. Inače, auto budućnosti zahteva 20 sati dok se potpuno ne napuni. Jer je na struju. Hajde da vidimo koliko brzo se ovaj puni. Mislim da ćemo ga napuniti mnogo brže od Cybertrucka. Da, ja mislim, ovo će biti mnogo brže. Ok, otvorimo ovo. Ok, stavit ćemo levak i samo ga napunimo. Tako je teško, ali mnogo brže od Cybertrucka. Mislim da je ovo dovoljno. Ok, Gotovi. i narode, to je to. Tako se puni auto. Da, zaboravio sam poklopac. Nice. Tako brzo se natoči ovaj auto. Pomiriši to. 1966. Upravo tu. Zapravo, deco, to je samo benzin, ne brinite. Marija, vreme je za zaključak. Dođi, hajde da se dogovorimo. Ok, narode, stigli smo zajedno do zaključka da je nerešeno. Oba automobila su neverovatna. Jedan i drugi imaju svoje mane i prednosti. Lično, izabrao bi auto prošlosti. Pa ja bih izabrala auto iz budućnosti. Mislim da je mnogo bolji. Pa, narode, to je do vas. Komentarišite ispod koji se vama više dopao. To je sve od nas. Ćao! Ćao!